situaciju nakon novih snežnih padavina, niskih temperatura i najava da će niske temperature da se zadrže sve do Božića. Dogovorili smo jedan vanredni sastanak štaba za vanredne situacije na kojem bismo konstatovali određene stvari i da čisto dobijemo izveštaj o situaciji na teritoriji opština Pirot, Pavošnica, Bela Palanka i Dimitrovgrad. Pretpostavljam da ste bar u Pirotu situacije takva da je već održan opštinski štab za vanredne situacije. Pretpostavljam da je osnovni načelnik štaba i da će to dnevni red. Evo, znači, predlažemo sledeći dnevni red. Prva tačka je usvajanje zapisnika sa prethodne sednice. Druga tačka je razmatranje stanja u Pirotskom okrugu nakon snežnih padavina i spremnost svih subjekata za predstojeću zimsku sezonu. Treća tačka je formiranje stručnog tima za zaštitu i sprečavanje posledica snežnih padavina i niskih temperatura. I četvrta tačka je rast. Da li se slažete sa ovim dnevnim redom? Slažem se. Hvala lepo. Pa onda da pređemo na prvu tačku, to je usvajanje zapisnika. Diskusija koja su se odvijale na toj sednici, mi smo dobili određene zaključke, to bi vas ja samo sa zaključcima upoznao i da u tom delu i vršimo usvajanje ovog zapisnika sa sednice. Prvi zaključak koji je donet na ovoj sednici je to je da su sve lokalne samouprave u sastavu Pirotskog upravnog okruga donele operativne planove za zimski period 2014. do 2015.